Dobar dan, poštovani gledalci. Uživo smo ovde u Hali Jezero u Kikindi, gde počinje prvi turnir Armade, ali da čujemo oficijalnog voditelja. Da li ste spremni? Idemo još jednom. Dobro veče, da li ste spremni za novi MMA spektakl? To je već bolje. Spremite se da navijate. Kikinda će imati čast da bude domaćin otvaranja jednog novog poglavlja MMA sporta. Očekujte navalu adrenalina, fair i sportsko ponašanje, vrhunske atlete, potkovane velikim znanjem, više borilačkih veština koji će odmeriti snagu u najpopularnijem sportu današnjice. Jedan veliki aplauz. Očekujemo pravu sportsku atmosferu i veliku podršku našim borcima koji su večeras pred vama, jer nas zaista očekuje pravi borilački spektakl koji ćemo ispisati novu stranicu domaćeg MMA sporta. Pred vama će se boriti 16 MMA radnika. Imaćete priliku da uživate ukupno 8 vrhunskih MMA borbi. Sve borbe će trajati 3 runde po 5 minuta i odvijat će se po Unified MMA pravilima. Na prvom mestu želimo da se posebno zahvalimo gradu Kikindi na profesionalnosti i pomoći pri organizaciji ovog internacionalnog spektakla po prvi put u ovom sportskom gradu. Velika zahvalnost i podrška već od prvog turnira stiže nam i od Arena Channels Group. Koji smo svi sa velikim nestrpljenjem čekali. Na redu je prva borba večernjeg spektakla. Molim vas za jedan aplauz. Ova borba održat će se u welter kategoriji do 77 kg. U plavom uglu Tudor Rakocan! Još jedan put dobroveče, poštovani gledalci televizije Arena Fight i svi vi koji pratite u ovom trenutku. Nova organizacija Armada počinje sa radom, inače prvi čovek je dobro poznato ime srpske, ali ne samo srpske, nego i regionalne i evropske, pa i svetske MMA scene, gospodin Damir Dado Mihajlović, koji pokreće novu organizaciju koja ima za cilj da okupi prvenstveno regionalne i domaće borce, naravno da radi njihovu promociju. Sa mnom kao stručni konsultant ovde je Nemanja Nikolić Koba, inače borac koji ima zaista fantastičan skor i kao amater i kao profesionalac. 6 pobjeda kao amater bez poraza, kao profesionalac 8 pobjeda i jedan nerešen meč. Koba je inače član najboljeg tima u državi u ovom trenutku, Fight Company-a. Dakle, Koba, drago mi je što si ovde sa mnom i drago mi je što ćemo zajedno pratiti prvu Armadu. Hvala puno na najavi i meni je veoma drago što ću biti deo prvog eventa koji Dado pokreće i nadam se da ćemo svi večeras uživati u sjajnim borbama. Da predstavimo Tudora Rakocana, on dolazi iz Rumunije, 21. juli 99. godište, visok je 1,80 m, MMA rekord ima jednu pobedu, inače dolazi iz Rvanja i to slobodni stil, trenira to već dugi niz godina, od 8. godine je počeo, bio je nacionalni šampion kao kadet, junior i kao senior. Takmičio se u periodu od 2016. do 2021. godine. Dakle, Rvač, odličan background, znamo da je rumunska škola, slično kao i bugarska, veoma dobra što se tiče Rvanja. Mislim da će ovo biti veliki izazov za Aleksandra Mihajlovića. Da, Rumuni znaju baš dosta da iznenade. Moj prvi meč na SBC-u sam radio takođe protiv Rumuna. Uvek dolaze jako, jako spremni fizički. Ovaj momak je dobro potkovan u tom tehničkom delu rvanja. Sad vidjet ćemo kakav će biti u stand-upu protiv Ace.
Aleksandar Mihajlović, rođen 24. februara 1998. godine, visok 1,78 m, 77 kg, naravno velter kategorija, 13-1 ima amaterski skor i profesionalni dve pobede i dva poraza. Da, Acu znam i privatno, izuzetno sjajan momak. Bio je na pripremama kod nas pred finale Armagedona u Hrvatskoj, koji je nažalost izgubio tada, ali je izuzetno kvalitetan borac i mislim da tek treba da pokaže koliko vredi i šta sve može i ume. Prema ovoj najavi koju smo vidjeli i o Tudoru i o Aleksandru, s obzirom da je Tudor zaista dobar u rvanju, u slobodnim stilom, da je višestruki šampion u svim uzrasnim kategorijama u Rumuniji, da li Mihajlović može da ima odgovor na njegovo rvanje i kakav će biti plan da se zaustavi takedown Tudora Rakotana? Da, mislim da Aca može sa njim da se nosi, možda ne tak da se nosi, nego i da dominira. Aca ima pozadinu iz judoa, to mu je osnova disciplina, tako da mislim da neće biti problema u tom rvačkom delu u ovom meču. Mislim da je Aca dosta fizički jači i spremniji, tako da mislim da će dominirati sigurno ako bude dolazilo do klinča. Dakle, plavi ugao Rakotan, crveni Mihajlović i naravno sudija Velimir Mladenov, koji postoji međunarodni sudija i gledamo ga na mnogim svetskim turnirima. Otvorimo, dakle, Armada, turnir sa prvom borbom večeri, Aleksandar Mihajlović protiv Tudora Rakotana. Da, što se tiče Velja stvarno se probio u toj sudijskoj sceni. Jedan od najboljih evropskih sudija po meni, ima sjajnu reakciju i uvek je na visini zadatka. Zanimljivo, take down od strane Mihajlovića. To je ono što sam napomenuo, da ima odličnu rvačku bazu zbog judoa, tako da neće bežati Aca od klinča, što je i pokazao na početku meča. Zanimljiva taktika da odmah otvori rvački protiv višestrukog šampiona Rumunije u rvanju ovaj meč. Mislim da tu ima dosta i sa psihološkim pristupom u meču, da automatski pokaže da se ne boji tog njegovog najjačeg aduta. Sad vidjet ćemo. Uf, ovaj nedozvoljen udarac, da. Morat će sada da se odmori Mihajlović, imaće vreme. Često se ovo dešava, nije namerno. Tako da ovo, nažalost, svi kad tad živimo za vreme meča. Pritisak uz žicu od strane Rakotana uspeo je da ustane posle ovog takedowna Mihajlovića, a onda je zadao i jedan nedozvoljen udarac ispod pojasa. Ono što smo rekli na samom početku, zanimljivo da postoji taj psihološki pristup da se napadne najjačim oružjem protivnik i na taj način da se vodi taj deo psihološkog, da kažemo, i strateškog nadmudrivanja. Da, opet, to, mislim, to je neka moja pretpostavka sad. On najbolje zna sa svojim uglom i trenerom koja je taktika za meč, ali kao što je pokazao od starta, neće bežati od tog rvanja. Sad vidjet ćemo kako će se borba dalje razvijati i u kom pravcu će ići. Aca sad ima, ja mislim, prvi put 5 ili 10 minuta fore da se oporavi. Mislim da je sve u redu, da je znak da može da nastavi i meč se nastavlja. Low kick Rakotan. Videli smo opet dobar napad od strane Mihajlovića. Da, menja gard i tvrdo udara jako. Dobar direkt sada. Ponovo pokušava da... Uhvatio je body lock. Evo sada jedan pokušaj uči mate od strane Rakotana. Da,
pokušaj giljotine, kao što vidimo od strane Mihajlovića. I dalje traje ovaj pritisak od strane Rakotana. Uhvatio je single leg, okreće. Odličan skrembl. Kakav skrembl sada. Mihajlović je izvukao se iz ove teške situacije. Da vidimo ova giljotina. Dobra giljotina, ali okreće se. Kakva odbrana Rakotana, ali zalazi za leđa sada. Mihajlović ubacio je obe kuke. Razvukao je sada. Mislim da treba da počne da udara, to i radi upravo. Odličan sada Mihajlović. Mislim da je blizu kraj meča. Okreće se Rakotan u full mount poziciji je Mihajlović. Ovo je jedna od najgorih pozicija u kojoj možete se nađete. Da vam neko završi u full mountu i to visokom, kao što sada vidimo. I lakat sada. Mihajlović ima odličnu bazu, vrši odličan pritisak. Ima još dovoljno vremena. Idu udarci sada, ground and pound od strane Mihajlović ubacuje i laktove. Teški udarci, sudija Mladenov je jako blizu. Pitanje kada će se prekine ovo. Sad bi već i moglo polako da se razmišlja o prekidu, da. Gotovo. Kraj meča. Aleksandar Mihajlović dolazi do treće pobede u svojoj karijeri protiv veoma nezgodnog kadetskog, juniorskog i seniorskog šampiona Rumunije u Rvanju. Pobedio ga je udarcima u parteru u prvoj rundi. Odličan performans Ace. Vidje se da se spremao i da je ušao maksimalno spreman i koncentrisan u ovaj meč. Što je rezultiralo ovakvom pobedom. Dobra taktika od samog početka, kao što smo videli. Prvo je krenuo najboljim oružjem od strane Rakotana, dakle takedownom, nije se plašio njegovog Rvanja, a kada je dobio poziciju da prvo zađe za leđa, dakle back mount, pa onda je ušao u full mount, to nije ispustio do samog kraja i došao je do pobjede. Zaslužena pobjeda, nema šta. Aleksandar Mihajlović dolazi do pobede. Nemanja, zaista dobro izdanje Mihajlovića, odlična pobeda, sve čestitke naravno njemu i njegovom timu Bushidu. Kakav je tvoj komentar i zaključak ovog meča? Naravno, svaka čast još jednom čestitke Aci, odradio je izuzetno pametno, inteligentno ovaj meč, izašao je kao pobednik, što je i bio cilj. Bez ikakve štete, tako da će moći da nastavi automatski da trenira, da se priprema za nove izazove. Sjajna pobjeda i mislim da ima čemu sada da se raduje i da uživa u ovoj pobjedi. Slikanje za kraj, a mi očekujemo sledeći meč u kategoriji do 66 kg. Prvo se zahvalio svom protivniku, naravno je obećao je ako bude imao priliku da će se i dalje ovde boriti u
U svakom slučaju, odlično otvaranje Armada turnira i sjajna pobjeda Aleksandra Mihajlovića. Večeri u featherweight kategoriji do 66 kg u plavom uglu Nelu Bogdan. Верите как в правду, то что рая нет. И я не знаю как надо и как правильный. Умоляю сердце, не чувствую, стань каменным. Эй, в огне хата, в огне храм. Люди спят и слышен храп. Братцы-разбойники, стволок за поясок и про запас расходники. Будет рам, значит будет бойня. Ведь больно душа, знаю, когда война. Слишком рано стало тобой, мать. Война приходит, брат, чтоб свое брать. Чему быть, того не миновать. Палачу меня казнить, Богу миловать. На окна ставни, двери на засов. На 40-40 срок пришел, ствол за поясок. Стволок за поясок. Со мной 100 братов, колоску, колосок. U crvenom uglu Nikola Đurđe! Ceo život sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju, na duši moju veliku. Pa sam se cimao u najgorem vremenu, hodao po trnju, ne po crvenom tepihu. I kad nije bio blistan život, imalo je smisla, krivo nije bilo nikad zbog odricanja 300. I kao pit grizom, suočen sa krizom, mogao sam 10 na 150 izno. Nisam osjetio poraz, neki kažu da je gore, neki kažu da je borba samo predigra za propast. Kad je teško kažu dosta, u stvari to je klopka, ali imam serum protiv toga. Nikola Đurđev koji dolazi iz Beograda, iz Ahile i Borilačke akademije. Gledao sam momka par puta na amaterskim takmičenjima. Dobar performer, izuzetno lepo radi u svakom segmentu borenja, je solidno potkovan. Mislim da će ovo biti izuzetan meč između njega i Moldavca. Vidimo da je tu njegov trener Ivan Đorđević. Icko, takođe vidimo da je tu i Denis Jurakić, koji inače i šampion u džudu, koji se takođe takmiči u MMA-u, a tu je i nova nadolazeća zvezda srpskog MMA-a, Marko Bojković. Da, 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 Ahila izuzetno ima kvalitetnu boračku scenu, napravio su odlične rezultate na Armagedonu, tako da mislim da će nastaviti i u budućnosti da pravi odlične rezultate. Svi, kao što znamo, Icko radi odličan posao, tako da ne vidim zašto bi imali
Ali da čujemo voditelja. Dakle, Nelu Bogdan protiv Nikole Đurđeva. To je drugi meč Armade koji upravo treba da počne, kategorija do 66 kg. Đurđev zauzima odmah sredinu kaveza. Dobar sada desni direkt Đurđeva. Školski otvaranje. Ulazi u razmenu sada, otvorenu Đurđev, zadaje dobre udarce. Odlično pogađa. Menja gard, laganje na nogama. To stvara za sada ove početničke probleme za njegovog protivnika. Vidimo da ne može da ga uhvati, što se kaže žargonski. Vidimo da baca i udarce u telo. Da, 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 promena nivoa, što je odlično. Protivnik tada ima veoma velikih problema da uhvati tačan tajming, da li da baci udarac, da li da uđe. Tako da odlična stvar to što radi Nikola trenutno. Sada je pogleda. Na trenutak kao da je hteo da uđe u taj klinč, ali predomislio se Nikola. Dobra, sada je skivaža, korak unazad. Stoički je podneo ovaj udarac. Fintira sada pritisak i izbegava ovaj široki kroše. Ovde nokaut visi u vazduhu od samog početka. Teški i jaki udarci s obe strane. Moldavac ne pokazuje mnogo toga osim tih širokih krošeja. Evo sad i kombinacija. I to ovako iz boksa. Levi aperkat u telo, desni overhand preko ruke. Nikola dalje drži sredinu borilišta i vrši konstantan pritisak. Kako je promašio! Sada i evo sada kreće napred Nikola, ali videli smo Moldavac odmah vraća serijom krošeja. Gubi ravnotežu Moldavac, već koji put načeo ga je dobro Đurđev. Mislim da samo treba da nastavi u ovom ritmu. Uzdrmao ga je dosta puta već Nikola od početka meča. Jedino što mora da stvarno obrati pažnju, to je na taj, za početak, levi kroše koji ovaj uporno baca. Uff, kako je dobro otvorio sada gard Moldavca za malo da pogodi u špic brade Đurđev. High kick, ali završio je na ramenu. Dobije i ovacije publike. Publika je prepoznala sada moment kada treba da ga podrži. Pokušao je dobre presretanje. Vidimo da Moldavac je često kratak u svojim napadima i ponovo dobar Đurđev. Uzdrman je sada moldavski predstavnik. Naravno, ne treba nigde da forsira. Vidimo ispod levog oka nateklinu kod Moldavca. Pretrpao je već štetu. Kakvi udarci sada Đurđeva. Izuzetno tvrdi udarci. I kombinuje sa nožnim udarcem u telo, pa koleno. Samo treba da pripazi ovde da ne bi pala neka kontra. Jer te razmene su uvek rizične. Moldavac sada, kombinacija desni aperkat, levi kroše, pa ponovo desni kroše. Sad smo videli jedan niski nožni udarac od strane Nelu Bogdana. Aperkat pa high kick, gubi ravnotežu Nikola Đurđev.
I ulazi ponovo u otvorenu razmenu sa Bogdanom. Bogdan je pretrpeo baš dosta štete, kao što se može vidjeti sada na njegovom licu. Levo oko mu je skoro zatvoreno. Dobro je sada podigao Đurđev gard, završio je taj kroše. Odličan zgivaža, odličan zgivaža. Pa desni kroše, pa pokušao je levi aperkat Đurđeva, ali za malo da pogadu i Nelu Bogdana. Trenutno Moldavac nema odgovor na stil i na tempo borenja koji Đurđe forsira. I nikakvu distancu da pogodi, često njegovi udarci završe u vazduhu. U prazno. A Đurđev pogađa. Ovo ne treba da radi. Ne. Ušao je u ostvorenu razmenu na distancu koju jedino može da Bogdan koristi, a to je polu distanca. I tu je uspešno plav kao udarac. To je ono što sam rekao, Moldavac je izuzetno tvrd. Ozbiljnu štetu je pretrpeo. Sada još jedan lakat. Ali pre toga ga je ramenom odbacio Đurđev i ubacio je lakat. Leteće koleno jedno. Pogledajte samo lice Nelu Bogdan, ono govori više nego hiljadu reči u ovom trenutku. Pretrpe ozbiljnu štetu, još jednom moram to da ponovim. Stvarno, jako puno čistih udaraca je prošlo. Kraj prve runde. Sam zvuk sirene, bacio je udarac Nikola Đurđev. Zaista odličan meč. Moram da čestitam matchmakeru. Tačnije, verovatno je da je to Dado Mihajlović. Ja nisam tačno upoznat ko je pravio taj fight card listu. Verovatno Dado sa njegovim saradnicima. Dva odlična meča na početku. Borci stvarno daju sve od sebe. I vidim da Armada zaista ima svetlu budućnost. Slažem se sa tobom. Ovo je odlično kada ovako mlada organizacija na svom prvom eventu napravi sjajna uparivanja i da imamo vrhunske mečeve. Evo, još jednom prilikom se pokazuje da naša amaterska MMA scena ima fenomenalne borce, fenomenalna budućnost je pred našim amaterskim borcima. I to je ono što je jako bitno da naglasimo. Ti, naravno, si bio je amater, imao si 6 pobjeda, posle toga si postao profesionalac. U ovom trenutku, ovo što primećujem, naši momci kada prelaze iz amaterskog u profi MMA i koji imaju skorove kao što je to Nikola, na primjer jedna pobjeda i tako dalje, mnogo ozbiljnije deluju nego što to može da se po njihovim skorovima nasluti. Slažem se, samo što je taj njihov amaterski nivo daleko, daleko ispred čak i nekih profesionalnih boraca kod nas, kao što se može vidjeti od dosta amaterskih boraca kod nas. Kogod je prisustvovao MMA Lizi i ko je gledao meč Đurđeva i Pisarića, mogo je da posvjedoči fenomenalnom meču koji se retko viđe na profi organizacijama. Apsolutno, bio je to zaista sjajan meč. Opet ide Đurđev, kombinacija, da vidimo ipak takedown. Sada ćemo vidjeti kako će se Đurđev snaći u parteru i kako radi sa leđa. Ali evo, ovi prvi momenti su dobri. Otvoren gard, evo sad pokušava da vidimo da li će uspjeti. Možda da napakuje triangle. Ili armbar, vidjet ćemo šta će se otvoriti. Pritisak od strane Moldavca. Evo, na trenutak se otvorila pozicija za armbar. Upravo pokušava Đurđev da dolazi u... Prvo bio side, pa... Sada jedan udarac je prošao, ali ništa strašno. Mislim da ovde Đurđev, da, to... Odgurno je... Treba da ga odgurne nogama i da ide ka žici, da ustane. Lakat od strane Nelu Bogdana, tačno treba da ide ka žici i da... Opa, evo ga sada armbar, da vidimo. Da li ima... Pokušava... Po izrazu lica vidimo da mu je teško. Ne prolazi. Uspio da izvuče. Uhvatio je svoju ruku. Da. Evo opet pokuša još jedan sada triangla. Samo da zaključa, dobro. Evo sada prilike za triangl. Ovo je dosta duboko. Pakuje triangl sada. Treba bi da ode samo malo više na stranu. Iako može da uhvati njegovu levu nogu. Evo ga, strane. Evo je prilika sada. Sada može da nastavi da udara, da napravi ozbiljnu štetu i da ga završi. Što... Dolazi sada u gornju poziciju. Pritisak. Mislim da je ovo gotovo. Odlična kontrola Nikole Đurđeva. Videli smo i snažan lakat, pa onda jedan udarac. Hammer fist. Hvata sada ruku. Ne treba samo da srlja. Da napravi sigurnu poziciju i da ima... Evo. A ovo je čega je trebao da se čuva tog svipa. Ponovo napad Arbar i ovo bi
da trenutak mi je delovalo da li će da tapka Nelu Bogdan za malo, bukvalno možeš santimetre falilo da nategne tu ruku. I dalje ovo je izuzetno naporna pozicija i za Đurđeva i za Moldavca. I izvuko se sada Nelu Bogdan. Opet je bio armbar od strane Đurđeva, ali evo ga sad u side kontroli Bogdan. Trebao bi Đurđev da pokušava da ustane. Po meni je mnogo, mnogo dominantniji u tom stand-upu. Dok ovde Moldavac ima dosta više prostora da radi. Što se tiče akcija u parteru, videli smo nekoliko dobrih pokušaja od strane Nikole Đurđeva, ali mislim da je mnogo bolje za njega, naravno, kad se ukaže prilika da se vrati gore u stand-up i da odatle vodi borbu. Da, u principu Nikoli smo videli samo u toj, da kažemo, bottom poziciji gde je napadao dole neke završnice, imao je taj jedan sweep gde je bio u full mountu za zaključanim, poluzaključanim trianglom, ali u principu je svo vreme u parteru borba u gde je on u podređenoj situaciji. Evo ga sada full mount pozicija za Nelu Bogdana. Totalno dve različite runde. Prva runda stand up, druga parter. Polu guard sada za Bogdana. Bogdan ništa posebno ne radi. Ništa, samo držanje i pozicija. Kontrola, pozicija, to je sve. Ali ovo je jako istrpljujuće. Izuzetno. Ko ima više snage za nastavak meča. U ovoj kategoriji obično borci su izuzetno fizički spremni. Sada imamo pokušaj gušenja od strane Moldavca, ali nije ugurno ruku do kraja. I vidimo da Đurđev razbija taj hvat, ne dozvoljava Moldavcu da spoji ruke, da napravi giljotinu. Da. Pokušava sada Moldavac da prekorači svojim kolenom ruku od Đurđeva, da bi imao čistiju poziciju za udarce. I dok pokušava da prolazi polu gard, konstantno ga udara u stomak, da bi ga omekšao za taj prolaz za garda. Sada nekoliko udaraca je primio Đurđev. 20 sekundi do kraja runde, naravno. Ova runda, nažalost, ide sa te neke subjektivne strane, nažalost. Heel hook od strane Đurđeva, da li će uspeti da napakuje polu? Teško. Ne. Nažalost, ova runda ide za Moldavca. Dobar početak, odličan početak, u stvari, Đurđeva. Videli smo stand-up, apsolutno je dominirao u tom segmentu borbe. Jako dobre finte ima, dobro kretanje, ulaz, izaz. Sjajno uspeva da pronađe distancu kojom će da pogađa Bogdana, ali prvi takedown koji smo videli, stvari su se delimično okrenule. Jeste da je dalje Đurđeva opet imao lepe napade u parteru, nekoliko pokušaja i triangle i armbara. Ovo je bio taj trenutak koji je napravio, da kažemo, novu seansu ove runde, dakle, gde je ipak i Nelu Bogdan imao svoje prilike, došao je u side kontrolu, došao je bio jednom trenutku i u full mount i u polu guard, zadao je nekoliko udaraca, ništa opasno, ništa specijalno, ali pokazuje da može da bude opasan kada je u gornjoj poziciji, kada prevede borbu partnera. Naravno, šteta koju vidimo očito da je na licu Nelu Bogdana i nadam se da sudije nisu imale nekih velikih problema da zaključe ko je bio bolji u ovoj rundi. Slažem se sve sa tobom što si rekao. Evo sada počinje treća runda i odlučujuća. Po ome što ja vidim, Đurđe mi deluje dosta odmornije i spremnije. I mislim da bi samo trebao da se, da kažemo, kloni sada klinča i partera i da nastavi da radi ono što radi u prvoj rundi. Malo je sada zastao Đurđev, strpeo ga je ovaj parter i dosta toga se dešavalo na kraju prošle runde. Nema toliko eksplozivnosti sada u njemu, može da bude veoma opasno ovo u nastavku meča. Ni Nelu Bogdan, naravno, ne pokazuje baš nekakav impozantan kardio, ali to je jedan od onih boraca koji ide. Da. Jednostavno ide, melje, on ovako može još sat vremena ako treba. Jednostavno, kako je krenuo, tako radi, prima udarce, ide napred, ne odustaje. Đurđe mi sada deluje nekako iscrpljeno. Dok mi je pred početak runde delovao dosta svežije naspram Moldavca.
Moldavac ništa, sve kao što je radio do sada, promašuje s ovim krošejima, kratak je opet. Evo sada dobar Đurđev, zadnji. Dobar direkt. Samo treba te ruke da ostanu gore. Ali sada su i ruke i noge, sve je puno. Gde je sprol sada Đurđeva, jednostavno... Falilo je. Dopustio je da mu tako nekako lagano uzme noge Nelu Bogdan za double leg. I sada je došao u situaciju da se još više umara sa branjenjem. Moldavac je zaključao ruke. Povukao je ka sebi. Evo ga sada i take down od strane Nelu Bogdana. I to je ono što jednostavno može i moj stručni konsultant da kaže, taj kardio, ta fizička sprema. Nije samo do treninga, ima tu dosta i u glavi, kardio nije čist, da kažemo, produkt fizike, ima tu i psihičke spreme i svega. I one borbene kondicije koje ljudi retko kad spominju, koje se stiče kroz mečeve najviše i kroz tvrde sparinge. Tačno, takozvano iskustvo. Takozvano iskustvo. Evo ga sad, ustaje. Uspeva da ustane, okreće Moldavca i pokušava da mu uzme leđa, izvukuje ruku. Dobra prilika sada za Đurđeva. Ovo su sada momenti u kojima vidimo da ni Đurđev ne zade udarce, pokušava što više da uštedi energije. Na pola smo runde. Udarac koleno, evo sada dobar udarac, pa je skivaža Đurđeva, ali... Ruke moraju da budu gore. Da, treba to malo brže, lako je reći, naravno, s komentatorske pozicije. I opet take down od strane Bogdana. Da li će preći sada u full mount? Zarobio je nogu Đurđev Bogdanu. Udarac u telo. Još jedan. Nema baš snage ni Bogdan da radi promenu pozicije. To sve nekako ide polako i sporo. Evo sada full mount. Mislim da trenutno radi on koliko baš mora. Udarci od strane Bogdana, čvrsta pozicija za sada, ali kao da nema snage Nikola Đurđev da se izvuče odavde. Probaju da se išimpuje na drugu stranu kukovima ili da okrene da leđa pa da pokušava da... Zanimljiv sada mount, visoki mount sa pritiskom kolena na bicepse, retko kad sam imao prilike ovo da vidim. Zanimljiv pokušaj. E, sada je situacija opasna. Ne vidim pokušaj da se izvuče odavde Nikola. To je ono što me plaši. Nema tog pokušaja. Prima sada udarce po gardu, činjenica, ali ne može nikako da se izvuče. Da vidimo na trenutak kao da je uhvatio ruku. E, sad je ubacio nogu. Da li će uspeti ovako da ga svipuje? I ti udarci preko garda, koliko god deluju bezazleni, pogotovo u ovoj fazi meča, ostavljaju dosta posledica. I umorni ste, i smeta vam svoja težina još kad je neko na vama, plus vam upućuje konstantno udarce. Sada je se okrenuo Nikola Đurđev, prati sve to. Bogdan ubacio je, koliko ja vidim, obe kuke. Da, obe kuke ubacio sad, da li će razvući. Evo ga, napad, rear neki čovk, opasna situacija. Opasna situacija, da vidimo samo da li će zaključati. Mislim da nema ništa od završnice. Da vidimo razvuk koje je sada, još koja sekunda, ali dobro je. Dobro je, teška situacija. Videli smo kako se stvari preokrenu u MMA-u. Đurđev koji je stvarno dominirao i delovalo je da je sve blizu nokauta i da je sve blizu prekida. Jedan takedown je promenio tog trenutka kada se borba prevela u parter. Iako da kažemo da Bogdan nije na nekom sad posebnom nivou, da je mnogo bolji od Đurđeva, ipak tu prednost je koristio i kada se borba nastavila videli smo da Đurđe više nema tu eksplozivnost, tu kreativnost, tu brzinu, sve ono što ga je krasilo u stand-upu postao je spor za Bogdana i onda su došli i ovi drugi takedowni. Ono što mi je najviše smetalo to je što nisam mogao da vidim dobre odbrane od tih takedowna. U jednom trenutku čak nekako je stajao samo Đurđev, video je da
Bogdan ide na njega, nije uradio sprol, ništa nije uradio da se pomeri, kao da se negde pomirio sa tom situacijom da će završiti u parteru. Nažalost, tok meča i ishod meča su nam sada svima poznati. Žao mi je posle one prve runde što Đurđev nije uspeo da ga završi, ali bio je baš blizu. Da, ali čujemo, evo, da čujemo sudije, naravno, da ne prejudiciramo. Ima za čime da žali Nikola Đurđev. Da. Evo vidimo ovde prepuna hala Jezero u Kikindi. Čestitamo organizatoru Dadi Mihajloviću. Armada je opravdala očekivanja. Publika je bukvalno svako mesto zauzela. Ovde sigurno negde oko 2000 ljudi u ovom trenutku. Dosta njih i stoji. Tako da, zaista odličan početak. Da se vratimo na ovaj meč. Kako je tvoje mišljenje? Pa, nažalost, Nikola nije nastavio u istom ritmu posle prve runde da... Ne znam da li je do taktike bilo, do čega je, pošto nije bio toliko istrašen posle te prve runde, ali kao što si ti rekao, sve je promenilo tok meča, onaj prvi takedown, gde je, pa, bukvalno samleo Moldavac Nikolu i ostao je bez tog kardija, bez snage, bez energije, bio je istrošen samim tim. Evo da čujemo šta će nam reći Moldavac, pa ćemo nastaviti. But my English is so. I speak Russian and Romanian language. Dobro, pričat će ruski da. I rumunski. Neko će ga sigurno razumeti. Da. Prišao posmatreći, boj vyšel trudnom. Ja vopšte не готовился. Я сидел, короче, работал и видел объявление. А чего бы нет? Подраться — это для меня не впервые. Могу работать, пахать как лошадь и прийти подраться без подготовки. Большое спасибо пацанам, которые приехали. Андрей Карауш. Очень хороший, зрелищный боец, который провел 3 боя за один вечер. Все ты выиграл в топ-3 в рейтинге Румынии. Так что присмотрите за этим пацаном. Иван Табурчану. Спасибо, бро. Как эти пацаны бьют меня на тренировке. Тут я выхожу, получаю. Отдельное спасибо главному тренеру Евгению Петраке. Группа One Top. Вообще звери. Что касаемо реплики бразильскому джиу-джитсу. Тренер Зуграв Григорий и Барбароша Сергеев. Спасибо вам большое. Спасибо, что верили в меня. Пацаны, с вами можно горы свернуть. Спасибо. Nelu Bogdan, moram priznati, herojski meč, zaista ostavio je srce u oktagonu. Tako je krenuo, tako je završio, bio u velikim problemima, bio u ozbiljnoj krizi, ali to je jedan od onih tipova boraca, a ti, Nemanja, to dobro znaš, jednostavno koji idu do kraja, koji su najnezgodniji. On nema nikakvu posebnu specijalku, videli smo njegov stand-up ispod proseka, pa i njegovo rvanje nije ništa posebno, njegova džiu-džica, ali jednostavno ta volja, želja, fizička sprema, jaka psiha su doveli do toga da je on, po meni, pobedio boljeg borca večeras. Slažem se sa tobom skroz, često imamo takve situacije, ali eto, nadam se da će Đurđev iz ovog da izvuče samo lekciju i da će se vratiti što pre i da će nastaviti svoj pobednički niz. U plavom uglu, Jovan Cole Kandić! Jovan Cole Kandić, rođen je 16. maja 2000. godine, visok je 1,76 m, težak 75 kg, dolazi iz Kragujevca, klub Fight Factory Kragujevac, 3 pobede i 1 poraz u dosadašnjoj karijeri. Da, vidimo, još jedan mlad borac. Momka sam upoznao jednom prilikom, je bio kod nas u klubu na treninzima. Mislim da ćemo imati danas šta da vidimo od njega.
pretpostavljam da će to da bude traženje borbe u stand-upu, s obzirom da preko puta sebe ima borca koji dolazi iz džiu-džice, nosilac ljubičastog pojasa. Dakle, najverovatnije da Jovan Cole Kandić u svom game planu, što bi rekli, je tražio način kako da zaustavi rušenja od njegovog protivnika, jer sigurno i on dobro zna da će biti u velikim problemima ako dođe do partera, s obzirom da zaista Ivan Šofran ima jako dobru džiu-džicu. Slažem se skroz sa tobom. Šofra je moj klubski kolega. Mislim da će ovaj meč takođe opravdati ova prethodna dva meča. Sad u kom segmentu borenja će se vodba odvijati, to ćemo videti. Pošto Šofro izuzetno dobro radi i stand-up, pogotovo od kako je došao kod nas u klub, Savo Lazić, naš trener, je dosta pažnje posvetio ispravljanju i popravljanju svakog segmenta borenja od svakog boraca, tako da Šofro više nije samo džiu-džicer u MMA sportu, nego je kompletan borac, što će, ja mislim, večeras i pokazati. Momak koji provodi svoje dane u Beogradu na treninzima, ode po kad da isprati neku košarkašku utakmicu Crvene zvezde i to je sve od njega, pravi sportski život. Tako je, inače on je počeo da trenira u Budvi i onda je došao u Fight Company. Kao što sam rekao, nosilac je ljubičastog pojasa u džiu-džici, visok 1,77 m. Klub Fight Company, Fight Company inače najbolji klub u državi u ovom trenutku. Naravno, to je pokazala MMA Liga Srbije, dobili su i pehar za najbolji klub. Ima jednu pobedu bez poraza. Njegov trener Savo Lazić, naš proslavljeni borac, izuzetan taktičar, izuzetan strateg, neko ko uvek ima rešenje i plan kako treba da se bori njegov borac, sjajna analiza. Tu vidim da je i Igor Krstić, kondicioni trener Fight Company. Ovde vidimo... jedino Krle ne upada u ovu grupu, svi su ćelavi, da. Osim njega, on još nije izgubio kosu. A vidimo i najveću zvezdu MMA na Balkanu, sigurno jedna od najvećih evropskih zvezda. On će raditi meč večeri, a to je Vaso Bakočević, inače direktor Fight Company-a. Da, kao i svaki Crnogorac, dođe u Beograd i bude direktor. Dakle, vidjet ćete i vas u glavnom meču večeri. Siguran sam da mnogi od vas koji upravo prate ovaj prenos i čekaju njegovu borbu koja će biti protiv Dragoljuba Stanovića. Ali da se vratim ovde, dakle, upravo sada u crveni ugao treba da dođe borac iz Fight Company-a Ivan Šofran, koji zaista imao i sjajne sparing partnere. Pa evo da pitamo i Nemanju Nikolića, koji je njegov klubski drugar. Spremao se Ivan, spremao si se ti naravno za neki novi izazov. U kakvoj formi trenutno? Odličan je, jako je posvećen treninzima, svakom treningu se posveti maksimalno, daje svaki put 100% sebe. Jako mi se sviđa ta njegova želja za učenjem i napredovanjem i iz dana u dan sve više napreduje, što će večeras i pokazati. Nisam siguran koliko je pauzu ima između mečeva, tako da danas će ima sigurno poseban pritisak zbog ovog, da kažemo, comebacka u mečeve, ali mislim da ga to neće ometi, nego će samo u tome naći dodatan motiv da pokaže što bolji performans večeras. Visok 1,77 m, težak 74,9 kg, profi skor, jedna pobjeda, bez poraza, Ivan Šofran! Kao što smo čuli, profi skor, jedna pobjeda, bez poraza. Catchweight kategorija do 75 kg. I moj stručni konsultant je rođen za catchweight. To moram da kažem, nekako... 8-8, kad bi postojala, bila bi idealna. Da, tako da catchweight sve zanimljivija kategorija u MMA-u. Prva runda. Evo, vidimo sada da su obojica na polu distanci nekoj, ispipavaju se još uvek. Šofru mi delo izuzetno fokusirano.
Delo mi malo kao da je podloga klizavija, ali moguće je zbog i velike koncentracije ljudi u hali da ventilacija jednostavno ne postiže da dovoljno izvuče te toplote koje se emituje. Vidimo da Cole menja gard, da je sad u kontragardu. Low kick Coleta Kandića. Ivan Šofran na sredini kaveza, ali sve se dešava na toj sredini. Niko nije uspio da napravi taj pritisak. Evo sad Kandić osvaja tu sredinu, ali nikako da napravi neku konkretnu akciju, možda da pomeri ka žici Coleta Ivana Šofrana. Da, deluje mi da Šofro gradi poziciju za ulazak. Evo sad je prilika. S tim izbipavanjem i pokušajem da natera Kandića ka žici. Front kick Ivana Šofrana. Odlično sada hvatanje Šofre, uspe da odbrani Kandić taj pokušaj rušenja. Sada vidimo klinč. Zavuko je, vidimo dobro ruku Ivan Šofran, odlično kontroliši. Mislim da će ga ovde lepo okrenuti. Uf, dobro koleno sada Šofrana. Pokušaj da ga svuče dole u parter, još jedno koleno. Uvežbana kombinacija koleno pa povlačenje u parter. Izvuko je glavu. Evo sada Cole vrši pritisak uz žicu, bacio je i lakat i koleno. Lepa kombinacija. Calf kick sada Ivana Šofrana. Menja sad gard i Šofran, gradi ugao. Menjan je udarac, vidjeli smo sad isto jedan udarac u telo. Još jedan low kick, okrenuo je Coleta Kandića. Sada smo videli udarac. Odlično, Zalec uspeo da spusti dole borbu. E sada da vidimo kako se Kandić brani kada je na leđima. Ovo bi trebao da bude ofis, ono što kažu popularno, kancelarija Ivana Šofrana. Sad vidimo da Šofro sa svojom levom rukom je uhvatio njegovu nogu i prošao mu je u side. Samo treba da pripazi da Kandić ne ode u most i da ga ne svipuje na drugu stranu. Da bi se to sprečio, mora da izvuče glavu iz hvata Kandića. Svoju desnu ruku bi u ovoj situaciji trebao da stavi preko njegovog lica, tačnije lakat. Eto, evo upravo sad ovo što radi, izvuko je glavu. Levo koleno bi sad po nekom šablonu trebao da ubaci na njegov stomak, knee on the belly. I odatle bi imao, evo što sada pokušava, ali uspio je Kandić da na kratko ustane. Prati ga Ivan Šofran, ne dozvoljava mu da... Ovde uhvatio nogu Kandić, ali nema ništa zato što je sa spoljne strane noga. Leg lock pokušaj od strane Kandića, ali ne uspešno. Sada scramble, izmenjali su par pozicija, ali su opet završili u poziciji koja više odgovara Šofri. Sada bi Šofro trebao da pređe skroz na drugu stranu napada. Arm triangle i kraj. Hvala, završnica. Svaka čast Ivanu Šofranu. To je ono što smo negdje i rekli za njega. Njegova džiu-džica je na zavidnom nivou, ljubičasti pojas, ali da što kažemo onaj pravi, koji je proveren u kavezu. Dakle, videli ste ovde trenutak kada su došli u parter. To je bio moment kada je Šofran doveo borbu na teren gde on želi da se odvija. Full mount, iz full mounta prelazi u poziciju sa strane, drži dobro arm triangle i nije mnogo vremena trebalo, a Kandić je tapkao. Izuzetno je duboko ta ruka prošla i jednostavno nije više bilo prostora da Kandić to brani. Ali ono što je zanimljivo, što su ljudi sad mogli da vide, koliko je malo vremena i prostora trebalo Šofri da ovu borbu završi. I ovim prilikom mu stvarno čestitam i jako mi je drago što se posle pauze vratio borenju i završio meč na ovakav način.
značit će mu sigurno za samopouzdanje. Evo sad u ovoj situaciji vidimo koliko mu je malo trebalo ovde upakovo, nije ni prešao do kraja, Kandić je već morao da tapka. Da. Arm triangle, sjajna završnica Ivana Šofrana. Negde ono što smo i naslućivali da će se dogoditi kada dođemo do partera, to se i desilo, samo nismo znali način, a evo, način smo i videli. Videli. Pobeda Ivana Šofrana, pobeda za Fight Company. Naravno, on svoje borilačko znanje sada unapređuje u najboljem klubu u državi. Ovaj podatak je zvaničan, to moram da kažem, nisam ga ja izmislio. Legitiman, što se kaže. Da, legitiman podatak. Naravno, i drugi klubu imaju sjajne borce, to nema priče, ali eto. Znaš ko je najbolji? Da, MMA Liga Srbije, koja je počela i ove godine. I naravno, pratit ćemo je na Arena Fightu. Opet će pokazati koji će klub biti najbolji u državi. Ivan Šofran ovde je pokazao zavidno znanje. Naravno, ima on, što je lepa stvar za njega, mnogo prostora za napredak. Naravno. Sole, čestitke. Komentar. Hvala velika. Prvo ovako, da se zahvalim Jovanu na fair i korektnoj borbi. Htio bih samo da vam kažem da ovo nimalo nije individualan sport, iako tako izgleda. Uz ovaj ugao, moje sparing partnere, ljude koji su došli uz budvu i u sve vas koji ste navijali za obojicu, hvala vam veliko. Bez vas ovo ne bi ni upola izgledalo kao što jeste. Hvala, prijatno. Dame i gospodo, Ivan Šofran! Publika pruža baš veliku podršku borcima, što mi se izuzetno sviđa. Izgleda su Kikinđani baš prepoznali lepo ovaj sport i ovu novonastalu organizaciju. Kada smo kod budve, vidimo da Ivan Šofran izrasta, da kažem, u stanu odličnog borca. Ali moram da spomenem mog prijatelja Nikolu Sjekloću, legendu boksa, osvajača bronzane medalje na svetskom prvenstvu u Tajlandu, jedan od legendarnih i profesionalnih boksera koji ukrstio rukavice sa neverovatnim borcima kao što je Callum Smith, Artur Abraham, Sakio Bika. Tako da u Budvi se nešto dešava, tamo se pojavili zaista sjajni borci i često imam priliku da odem tamo i na jedan sjajan turnir Arena Friday Night koji takođe naši gledoci prate, a odvija se u Budvi u hotelu Splendid. Generalno se svud u regionu razvija MMA sport, tako da i u Crnoj Gori i u Hrvatskoj i u Srbiji napreduje vrlo rapidno. Što nam je posebno drago i što su svi primetili da je najveći razvoj MMA baš u Srbiji. Da, da. Ako uporedimo i vratimo region se hronološki 10 godina unazad, to nije bila ta situacija. Na primer, Hrvatska je bila daleko, daleko ispred nas, dok sada to ne može da se kaže. Ja moram da kažem, kada smo mi počinjali sa nekim razvojem MMA i kada je Savez krenuo tada, kada su Gagi Tešanović i Aleksandar Radosavić, a naravno i SBC kada je krenuo sa svojim radom, bila nam je želja da budemo najbolji u regionu. Svi i maštali smo o tome i eto, došao je trenutak da Srbija po meni u ovom trenutku ima najbolju i najrazvijeniju, slažem se skroz, borilačku scenu. Evo da idemo na sledeći meč, kategorija do 70 kg, Dževad Muftić protiv Predraga Jovanovića. Dževad Muftić dolazi iz Sarajeva, Bosna i Hercegovina. Visok je 1,75 m, njegov profesionalni skor je 7 pobjeda, 7 poraza, 1 nerešen meč. Imao sam prilike da gledam ovog momka, izuzetno opasan borac, jedan od onih koji ne možete procenjivati po njegovom skoru, koji ne govori mnogo, osim da ima određeno iskustvo, 15 mečeva, ali ono što sam vidio zaista u poslednje vreme u sve boljoj formi i ono što bi rekli, veoma, veoma nezgodan borac. Ako vas pobedi, imate problem, pobedio vas je borac koji ima 7-7, a vi njega da pobedite nije baš tek tako. I mnogi su to setili. Slažem se skroz sa tobom. Najbolji pokazatelj za to je momak kog neki znaju, neki ne znaju, to je Nenad Avramović.
koji ima skor, slagaću vas, 9-6 ili tako nešto, 10-6-7, ali taj čovjek je radio i gubio mečeve od najboljih svjetskih boraca u najozbiljnijim svjetskim organizacijama. A po skoru ne biste rekli da je nešto posebno. Ne do Bog, ne do Bog, ponavljam još jednom da takav čovjek radi meč sa vama, pošto imam njega za sparing partnera, pa mogu to slobodno da kažem. Ajde da predstavimo Predraga Jovanovića. 24. septembar 1998. godine je rođen, 1,72 m, skor dve pobjede, 4 poraza. Trenirao je ragbi, imao je 108 kg tada. Počeo je da trenira MMA zbog spuštanja kilaže, počeo onda da se takmiči u disciplini Wushu Sanda, a nakon toga počeo je i sa MMA karijerom. Borio se u Austriji, pa onda je učestvovao i na Megdanu. Takođe, borio se u FNC organizaciji, dosta sada popularna promocija iz Hrvatske, koja je faktički i deo Armageddon promocije, koju svi isto tako dobro znamo. Takođe, učestvovao je u German MMA Championship, GMC organizaciji, izgubio je tada od Ibrahimova, Čamsatova. Inače, GMC organizaciju naši gledalci imaju prilike da gledaju takođe na Arena Fight televiziji. Zaista primećujem tamo od veliki raspon što se tiče kvaliteta, od izuzetno dobrih boraca do nekih koji stvarno ne znam šta rade uopšte tu, tako da dosta šarolika organizacija. Da, da. Što se tiče Predraga Jovanovića i njegovog kluba, stvarno moram da ih pohvalim. To su momci koji ne biraju protivnike i organizacije. Ako pogledate, ja mislim da se Jovan Lekić zove dečko, da mi ne zameri ako sam pogrešio, i on i Predrag Jovanović su radili jako puno mečeva gde god da su ih zvali, nebitno ko je protivnik, prihvatali su sve i radili, što mi se izuzetno sviđa. Samim tim pokazali su i srce i hrabrost. Izuzetno tvrd momak. I mislim da će ovo biti još jedan u nizu dobar meč. Ono što si ti rekao matchmakeru, svaka čast za sada. Moram zaista da pohvalim gospodina Damira Mihajlovića i njegove, naravno, saradnike. On mi je to rekao u razgovoru kad smo vodili, da je odličan fight card, da su svi borci tu negde i da će publika zaista uživati. Izuzetno kvalitetne borbe, nema šta. Izuzetno kvalitetne i ujednačene borbe. Ispada guma sada i kreće napred Dževad Muftić. Sada je na leđima, da vidimo, uhvatio je nogu, ali... Izuzetan skrambol i evo završio polugardu. Da, polugard, sad se bolje vidi. Sada evo vratio Predraga u gard. Trenutno se ništa ne dešava. Ako bude ovako još nekoliko trenutnaka, možemo očekivati da ih sudija podigne zbog neaktivnosti. Okreće ga ka sredini kaveza. Ovo dosta iskusno sada radi Predrag Jovanović. Ne dozvoljava Muftiću da bude oslonjen leđima uz žicu. To je sad već do taktike i želje kako želiš da se odvija meč. Zaključava sada gard, vidimo Muftiće. Da, u principu ni jedan ni drugi sad ne rade nešto konkretno. Još uvek se bore, da kažemo, za tu bolju poziciju. Što evo sada Predrag i radi, ustaje, ali se vraća. To bi trebalo da očekujemo da Predrag ustane u taj, da kažemo, polučučeći stav, da bi otežao hvat sa nogama koje Dževad Muftić ima i da se oslobodi tog garda, da bi mogao da upućuje udarce. I evo sada vidimo da ih sudija podiže zbog neaktivnosti. Dobra odluka sudije. Vraća sve na početnu poziciju.
Muftića. Odličan sada razmena. Sada napad Muftića. Opet. Single leg Muftić. Ruši ga. Takedown. Sada ćemo imamo kako Predrag radi sa leđa. Uhvatio se za trenutak za žicu. Sada su obrnuli uloge, što se kaže. I on zaključava da. Gard. Možeš nam nešto reći o tome? To je dilema, da li se zaključava gard ili se radi sa otvorenim? Pa, to je isto kao što sam rekao malo pre za to guranje ili odlaženje od žice. Sada, kao što vidimo, Dževad je priterao Predraga uz žicu i vrši pritisak čelom na njegovu bradu i podiže se nogama. Samim tim povećava taj pritisak na njegovu bradu, gde je Predragu generalno fokus da skloni taj pritisak da bi mogao bilo šta da radi, dok gornji borac u tom momentu može da iskoristi priliku da zadaje udarce. A sad Predrag je verovatno imao taktički nešto drugo u zamisli i zbog toga je išao od žice. Ponovo ih vraća sudija na sredinu oktagona. Sada je prošao jedan middle kick. Opet klinč. Čini mi se da će Dževad ceo meč juriti taj klinč i rušenje. Pošto deluje fizički dosta jače od Predraga i da je bolji u tom partnernom delu. I odgovara mu da takedownima dolazi do bodova. Ne radi on ništa ovde posebno, ali takedown plus kontrola. Jednostavno, na taj način će naterati sudije da mu dodele prvu rundu. Naravno, ima još dosta ovde minuti, 8 sekundi. Pitanje je koliko će moći takvim tempom da izdrži. Tu je sada i to u opticaju. Jako puno iziskuje snage da nekog spustite dole, a kamoli da ga srušite dok... Udarac ramenom, to smo počeli da viđemo sve više u MMA kavezima i kada je pritisak u žicu, u stand-upu i kada su ovako u parteru. I čak i kada je klinč jednostavno u bilo kom delu kaveza i izuzetna stvar koja se, da kažemo, usađuje borcu u psihu da radi instinktivno prilikom razdvajanja. To je isto kao što smo videli x puta da prilikom razdvajanja jedan od boraca baci da li je noga, ruka u pitanju, gde to završi na bradi i gde bude u prilike knockout ili knockdown. Tako da ovo je skroz legalno, skroz čisto i vrlo nezgodno. Dobijete dosta na prostoru i ometate borca prilikom tog odgurivanja ili ti udarca ramenom. Eto da kažemo, jedan od najboljih u tome je Conor McGregor. Njemu je taj udarac ramenom nekako išao kao specijalka, ali vidimo sve više boraca koji jednostavno u svoj arsenal, da kažemo, udaračkih tehnika. Pogledajte samo hala, jezero, šteta što je prekinut kadar, hala i jezero je bukvalno prepuna i to je ono što je zaista pohvalno za Armada organizaciju, njihov prvi događaj, hala ovde u Kikindi je krcata, ne mogu da, kad pogledam, ne vidim bukvalno mesto gde bi čovek skoro mogao da stoji i to zaista govori koliko je ovaj sport u ekspanziji ovde u Srbiji. Tačno tako. Sve više ljudi se opredeljuje da prati ovaj sport i zbog samog tog promovisanja sporta, rasta, zanimljivosti, što je svaki meč, koliko god neko bio favorit, neizvesan, pruža tu neku, da kažemo, draž ljudima da gledaju, jer i nekad onaj pocenjeni i koji je outsider na papiru može da pobedi, da iznenadi. Ono što kažu žargonski, male rukavice mogu da iznenade svakog. Svakog mogu da iznenade, tako da uvek ostavlja se ta doza neizvestnosti. To je ono što krasi definitivno najbrže rastući sport na planeti. To je već zadnjih sigurno deceniju, ako se ne varam, možda i više, da MMA jednostavno drži primat najbrže rastućeg sporta na planeti. Sigurno. To se vidi najviše po tim najvećim svetskim organizacijama, koliko pay-per-view-a prodaju prilikom svojih eventova. Nažalost, kod nas ta kultura pay-per-view-a još uvek nije ukorenjena. Da ćemo biti zadnja zemlja na planeti koja će prihvatiti da plati pay-per-view. Mi još uvek držimo magnete na satovima za struju, zato bi plaćali pay-per-view. Da, mislim da je to ispod časti. Počela je druga runda. Ono što smo i komentarisali, Dževad nastavlja
svoju taktiku da se borba odvije u parteru. Evo opet udarac taj ramenom koji si ti primetio u prvoj rundi. Pritisak glavom, dakle pozicioniranje je dosta složena stvar, vidimo koliki taj pritisak Dželat pokušava da napravi. I sigurno Nemanja si imao iskustva sa borcima koji nisu, da kažemo, tvoje kilaže, koji su mnogo lakši, a imaju taj pritisak u parteru kao da imaju 150 kilograma. Da, i delo je jako naivno ta pozicija, ali uopšte nije. I dok se ne nađete u toj situaciji, ne možete uopšte da shvatite koliko je odvratan, bukvalno odvratan taj pritisak. A to najviše vidimo kod boraca iz Čečenije, da kažemo ide Dagestana, Rusa kompletno, gde oni te stvari rade, konstantno temelju vrše pritisak, da li je na noge, da li je na vrat, ali to je, da kažemo, njihova specijalka. I ono što je zanimljivo, jako to svi kažu koji su osetili taj pritisak, ti to znaš najbolje, da čak borci, opet ponavljam, koji su lakši mnogo, ali imaju pritisak kao da imaju 120 kila, a on možda nema ni 70. Sam taj, da kažemo, proces dolaženja u tu poziciju da vršiš taj pritisak, kao što se vidi, se stoji iz 2, 3, 4 segmenta, zavisi koja je tačno pozicija u pitanju. I morate da izvedete svaki pokret idealno u najmanju ruku da bi to imalo takav rezultat. I neko ko tehnički to usavrši, kao što si ti rekao, nebitno koje kilaže, nauči jednostavno tu svoju kompletnu snagu i težinu tela multiplicira samim tim pritiskom i pravi neverovatnu odvratnu situaciju za ovog donjeg protivnika, borca, sparing partnera, zavisi šta je u pitanju, da li je meč ili trening. Meni se često, kao što si sam sada pomenuo, dešavalo da radim sparing sa nekim ko izuzetno to dobro radi, da je 10, 15, čak i 20 kilograma lakše od mene i da mi bude problem da se pomerim odatle. A samim tim, kad se nađete u takvoj situaciji, vi pravite onda ono zašto ste dovedeni tu grešku, idete u neki pravac koji tom borcu odgovara. Evo, opet ih je sudija podigao. Trenutno Peđa nema ni jedan odgovor na ova rušenja. Sad obojica bacaju kikove, evo opet ista stvar, single leg. I opet zatvoreni gard. Jednostavna taktika, ali koja donosi rezultat ne baš toliko atraktivno za publiku, ali naravno, borci nekad imaju prioritet da naprave skor. Dževadu Muftiću sigurno to prioritet, ima 7-7, nikako da se odlepi, da napravi tu razliku. A svi znamo da menadžeri, pogotovo u inostranstvu, jednostavno traže borce, nekada je to baš bilo i pravilo sa perfektnim skorom, tako da i moj stručni sagovornik je sigurno mnogo tražen u ovom trenutku, s obzirom da ima perfektan skor i kao amater i kao profesionalac. I taj pritisak nule, to je ono što jednostavno diže hype, ljudi vole da vide kad ulazi u oktagon neko ko je neporažen, pogotovo kad dva borca dođu neporažena, onda je to posebna draž, ali u svakom slučaju da bi se došlo do neke veće organizacije, to i Dževad naravno zna, mora se napraviti taj pobednički niz, da se veže bar 3 pobede i onda se već postaje konkurentan i za bolji novac, veći novac i za veću organizaciju. Tačno, to je u principu problem, ono što si sam malo pre rekao, da neće niko da prihvati meč sa borcem, ne da neće, nego je, da kažemo, ispod časti draž sa borcem koji ima, lupam, 7-5 ili 8-5, nebitno, i da izgubiš od njega. Ti si izgubio onda od nekog borca koji ima 5 poraza. Niko ne gleda od kog je izgubio, gde je izgubio i kako je izgubio. Da, on uđe u topology ili na sharedog i on gleda po liniji, onako je. To je to. A opet, s druge strane, imamo jako puno boraca koji imaju, da kažemo, perfektne skorove. Ali pažljivo birani protivnici. I to, naravno, naši gledalci dobro znaju koji se bave pregledom skorova kada gledaju mečeve. Vidimo prekid. Da. Ovo je bio prekid gušenjem. Dok smo ti i ja pričali, Dževad je pokušavao da pritiskom ramena, vidjet ćemo sad on usporenu snimku. Nekakav shoulder choke, ali delovalo je da će to biti samo pritisak, da jednostavno, kao što je do sada radio, Dževad pozicionirao je svog protivnika. Iskreno, ovaj shoulder choke je majstorija. I mene je iznenadio, iskreno, uopšte nisam pridao značaj u tom pritisku, ali evo, završio je meč. Eto, na primjer, St. Pru, ako se ne varam, on je taj koji zna jako dobro da plasira. Inače, retkost prava da vidi tu MMA-u, što bi rekli, egzotika.
ali da vidimo kako je to izgledalo. Dakle, Dževad Muftić od samog početka rešava, posle nekoliko razmena da je vidio da je stvar onako 50-50, traži drugi plan borbe i prevodi borbu u parter nekoliko puta. Evo sad vidimo. Shoulder pressure. Ovo je, da kažemo, lakše dosta za borce koji su fizički dosta dominantni od svojih protivnika. Ali dalje nisam očekivao. Ni ja, iskreno. Nisam očekivao. Ovo je majstorija, moram priznati, Dževada Muftića. Možda malo glupo poređenje, ali kad pogledamo mečeve od Josha Barneta, koji tehnički zna otprilike što su uvek sprdali i Joe Rogan i ostali, zna čovjek tri tehnike, ali te tri tehnike, ako ti bilo što toga uhvati zbog njegove nenormalne snage, moraš da tapkaš. Da, ako uhvati arm triangle, to je do kraj. Doviđenja. Pre nego što je povukao, ljudi su tapkali. Tako je, tako je. Eto, zanimljivo, zanimljivo, zaista, Dževad Muftić dolazi do ove završnice, do osme pobede, na ovaj način koji malo koji očekivao, vratno i on nije baš očekivao da će ovako da pobedi, ali eto, to je MMA, zato ga i najviše volimo, jednostavno način kako možete da dođete do pobede je izuzetno širok i mogućnosti su velike, da čujemo sada i Dževada Muftića. Hvala svima na podršci, hvala mome protivniku koji mi je pružio izuzetno dobru borbu. Hvala organizatoru, mome klubu Fighter Akademiji. Hvala svima, vidimo se ponovo. Fighter Akademija. Inače, da spomenem, i Denis Stojnić iz Sarajeva je bio odličan MMA borac. On se borio i protiv organizatora ove armade, Damira Dade Mihajlovića. Bio je, mislim, 40 kilograma teži od njega. Bio je to sjajan meč. Takođe i ekipa iz Pretorijana, iz Sarajeva, Tomislav, Tomo Spahović, Berin Baljagić. Tako da u Sarajevu se radi, da kažemo, dobar MMA, naravno, razvija se cela regionalna scena i drago nam je što smo opet videli ovde u Srbiji Dževada Muftića. Drago mi je što vidim da i na ostalim organizacijama, kao što je FNC, dolaze borci iz cele regije. Znači, nije kao što je pre bilo, da kažemo, da svaka organizacija samo gura svoje borce, nego ima dosta izmešanih boraca, što je izuzetno za sve nas, da možemo svi mnogo kvalitetnije i brže da napredujemo. Gorsija Aleksandru, rođen je 13. augusta 1997. godine, visok je 1,89 m, težak 150 kg. Inače, trenirao je rvanje, grčko-rimski stil, dolazi iz Tamaši Akademije iz Rumunije, iz Temišvara. Inače, pada mi na pamet Lungu, jedan borac iz Rumunije koji je takođe, malo je teži od njega, jedno 30-ak malo kilograma. E sad, bit će to zaista veliki izazov za Milenka Stamatovića. Milenko Stamatović je momak koji dolazi isto iz Bushido tima. Ovo je njegov profesionalni debi. Momku sam ispratio nešto kratko, njegovu amatersku karijeru. Mislim da je bez poraza i da je bio pobednik MMA lige u Crnoj Gori, ili kako se već zove njihovo takmičenje, nisam tačno siguran, ali izuzetno, izuzetno jak momak. Inače, klubski kolega od Ace Mihajlovića, koji je radio prvu borbu večeri. Tako da dva borca iz Bushido tima, što je opet dokaz da u Crnoj Gori ima jako puno mladih boraca. Ajde da spomenemo i tim MMA tim Zabjelo. Da, tačno. Koji vode braća Alen i Dimitrije Đankić. Tamo je i Rašo Vuković, tamo je Miloš Janičić. Dobra ekipa boraca MMA tim Zabjelo, naravno i Bushido ekipa u Crnoj Gori se takođe razvija lepo ta MMA scena, pa evo da kažemo i najpopularniji borac na Balkanu, definitivno Vaso Bakočević je takođe iz Crne Gore, i Savo Lazić koji ovdje je takođe... I Šofran. Tako, i Šofran, tako da dosta
boraca. Dosta njih naravno dolazi ovde na kampove u Beograd. E sad, Milenko Stamatović imaće zaista težak zadatak, mada on je sve svoje mečeve amaterske do sada pobedio prekidom. Ovo je njegov debi kao profesionalca. Momka lično nisam upoznao, niti sam radio ovaj trening sa njim, ali što sam čuo i od Ace i sa drugih strana da je momak izuzetno fizički jak, što se može vidjeti s njegovom građom. Tako da mislim da nas očekuje ovaj kratak meč po nekoj mojoj proceni. Da će možda od prvog minuta, od prvog sekunda borbe Stamenko izjuriti nokaut, pošto tako je završavao, kao što si rekao, sve svoje amaterske mečeve do sad. Pretpostavljamo da Stamatović ulazi u otvorenu razmenu sa njegovim protivnikom na samom početku. Začudio bi se kada bi krenuo na rvanje sa njim, mada Mihajlović je baš tako presekao napade Rakotana na samom početku meča, da mu pokaže da se ne plaši toga što je juniorski, kadetski i seniorski šampion Rumunije u rvanju. A da vidimo sada kako će izgledati meč Stamatović Milenka protiv Aleksandru Vorčisa. Predstavlja Bushido Tip, visok 1,95 m, težak 117,7 kg. Ovo mu je prva profesionalna. Prava momčina, što bi rekli. 33 kg je teži njegov protivnik. Veliku podršku dobijaju borci, što mi se stvarno sviđa. Moram još jednom da naglasim, publika je ovdje stvarno izuzetna. Odličan izbor grada, odličan izbor dvorane, naravno publici svaka čast da se otvori ovaj Armada turnir. Lepo je videti prepunu halu Jezero koja prati prvi turnir nove MMA promocije Armada. Stamatović zauzima sredinu kaveza, njegov protivnik Aleksandru za sada ništa još nije uradio, čeka možda neku akciju Stamatovića. Stamatović ima dosta veći rič. Pogotovo na početku ne sme da se srlja protiv ovako velikog protivnika, bar dok se malo ne izmori. Evo sada da vidimo to rvanje grčko-rimskim stilom. Sada pokušaj giljotinu u stojećem stavu. Pokušava da spoji ruke Stamatović. Sada ne vidimo odavde najbolje da li uspio da spoji. Spaja sada ruke, evo je prilika. Pada na leđa, pa ustaje. Sad udarac s kolenom u telo. To je dozvoljeno, prelazi u full mount poziciju. Već teško diše Aleksandru. Kao da će da hvata armbar sada Stamatović, ipak ne. Namešta poziciju. Pritisak podlakticom na vrat. I dalje traje ova situacija. Pozicija full mount za Stamatovića. Aleksandru na trenutke kao da pokušava da se izvuče, ali Stamatović ga dobro kontroliše, ima dobru bazu. Ovde opet postoji opcija da ih sudija podigne ako budu neaktivni. Sada zarobljava ruku. Da li će krenuti na Kimuru možda? Pritisak od strane Stamatovića. Teško je da Aleksandru ustane, s obzirom da je on sam po sebi težak. Još trpi 117 kg i 700 g Stamatovića na sebi. Sad uspio da se okrene, ali ne i da ustane. I dobro je ovo što sada radi Stamatović. Troši na ovaj način Aleksandru, a? Da, mislim, ako ih sudija bude podigao, ako dođe do toga da će... Evo sada Kimura. Da će biti izuzetno teško momku da se kreće. Pokušava ponovo da se okrene u stranu Aleksandru, ali
Ništa za sada, Stamatović full mount pozicija, zadaje sada udrce u telo, ono što bi rekli skuplja bodove, definitivno. I sada jedan lakat je prošao. E da vidimo sada, da li će možda i on pokušati da pakuje arm triangle ili ne. Stavlja ruku preko usta. Nemanja, često vidimo ovu poziciju. Da. Možeš li opisati malo našim gledalcima o čemu se tu radi kada je ovaj u gornjoj poziciji stavio ruku preko usta, a onda ide udarce laktovima po protivniku? Legalna, da kažemo, tehnika. Delo je nelegalno. Da se može da tehnika koja sprečava protivnika da diše, kao što možemo svi da zaključimo. Evo sada vidimo da je uzeo, nije u potpunosti uzeo leđa, ali... Kontrola desnom rukom, udarci levom rukom. Mislim da ovde Aleksandru pokušao da preživi bukvalno prvu rundu. I... Da preživi, ali hvala ti na ovom objašnjenju da li je legalna tehnika. Da, jeste legalna, dakle... i bukvalno samo ometa to disanje i samim tim vršenjem pritiskom na protivnikov vrat dobijate taj da kažemo momenat i prostor gde možete da uputite lakat. Vidimo sada i da je arkada pukla. Gađa sada Stamatović. Da, promašio je, nažalost. U parteru jako opasni udarci laktovima. Kažu da nisu toliko razorni koliko opasni, zasecaju kožu. Naravno, prave velike probleme onda borcu za nastavak meča. Videli smo jako puno i u najjačoj svjetskoj organizaciji UFC-u koliko se prekida dešavalo zbog posekotina, gde je takozvani prekid lekara, samo zbog tog nemogućeg zaustavljanja krvarenja kod protivnika. Još 5 sekundi do kraja runde, Stamatović... I prekida, gotovo. Aleksandru se predao, ostalo još par sekundi do kraja. Zovu lekara. Nisam siguran, ali kao da je jedan ili dva lakta prošli u predelu oka. To sam hteo da te pitam na trenizima kada radite. Čuo sam da ti udarci laktovima više trebaju da idu kao zasek, da ne kao udarac. Da. U principu koristimo full opremu na sparinzima. I štitnike za laktove, štitnike za kolena, štitnike za cevanice, gume za zube, suspenzore. Apsolutno se zaštitimo, jer jedna posekotina u bilo kom predelu lica može da dovede do pauze i do nedelju dve dana, a u pripremama za meč jednostavno nema prostora za tim. Tako da maksimalno gledamo da zaštitimo i sebe i svog sparing partnera. A nažalost te stvari se dese, nekad prođe lakat, nekad prođe lakat na rvanju dok radimo rvanje na neki nesmotren način, dolazi do tih zasecanja. Ali čuo sam da ima borci koji namerno idu da zaseku arkadu protivnika. To opet zavisi i do džimova. Imate jednostavno džimova u svetu gde imate borce koji su jednostavno takvi, gde se tuku na sparingu, njima je jednostavno sparing meč. Svoje sparing partere gledaju MMA, kao potrošnu robu. Da kažemo, kickbox akademija, na primer. Tačno. Da, American kickbox academy, tačno. To je klub koji je najviše poznat po otkazivanju boraca za mečeve usled tih povreda koji doživljavaju za vreme priprema za meč. Čestitamo Milenku Stamatoviću. Imao je, da kažemo, protivnika koji je mogao da bude opasan s obzirom na njegovu veličinu i taj, da kažemo, grčko-rimski stil, background iz rvanja, ali Stamatović je dobro koncipirao ovu borbu. Bio je konstantno u gornjoj poziciji, dosta je trošio na taj način svog protivnika, zadavao je udarce laktiju, vidimo i da je napravio povredu. I to čak možda i dve, i da je na samom kraju runde njegov protivnik odustao od meča. Pa, nije baš bilo moj. Protivnik je dosta teži od mene. Nisam bio spreman najbolje, to tek sad vidim, ali vrlo brzo se veoma vraćam. I bit će veoma bolje. Evo što je rekao, sada veoma zanimljivo i dosta dobro i samokritično.
pogotovo u ovom trenutku kada može da slavi pobedu. Ovo će ga činiti boljim borcem jer je video na kraju meča u stvari problem da je došao malo spremniji borac nego što je bio ovaj, kako bi stvari u kom smeru bi se razvijale. Naravno, naravno, samokritičnost je uvek, uvek dobra. Najbitnije je biti realan. Nebitno da li ste u pitanju vi sami ili bilo ko drugi. Jednostavno, svi vide kako je meč, ne mislim direktno sad i konkretno na ovaj meč, nego u principu kako se meč razvija, kakav si performans imao i to sve. Jako je glupo i nezrelo tražiti izgovore u raznoraznim stvarima. Naravno, uvek dolazi do problema i zbog skidanja kilograma i nekih sitnih povreda, sve to stoji. Nekad ali, i emotivni problemi, o tome niko nikad nije pričao. To je možda, možda i ovaj, jedan od većih problema. Naprimer, juče ili prekjuče sam poslušao podcast gde je Uroš Medić pričao... MMA institut. Da, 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 da. I gde je objasnio da je on pred svoj poslednji poraz imao probleme, da je dečko javno rekao da imao probleme u emotivnoj vezi sa devojkom. I da mu i tu glava otišla na drugu stranu. Tako da... To je nekad, po navodnicima, normalna stvar koja se dešava i ljudima u najvećim organizacijama. Prelazimo dalje. Sledeći meč i borba u kategoriji do 77 kg. Jon Taburkuanu dolazi iz Barbarossa škole. Njegov nadimak je Eagle, dakle, isto kao i Khabib Nurmagomedov, visok je 1,85 m. Evropski šampion u disciplini rukopašni boj, dosta popularna disciplina u Rusiji. Prvo mesto na turniru Combat Sambo šampionatu Moldavije. Inače, rekao sam već da Moldavci imaju zaista dobru Combat Sambo scenu. Takođe, osvojio je prvo mesto na ADCC šampionatu, to je šampionat u greplingu, ono što bi rekli no-gi, dosta popularna organizacija Abu Dhabi Championship. Imaćemo priliku da ih ugostimo i ovde u Beogradu 18. juna. Njegov amaterski skor je 4 pobede bez poraza, profesionalni 4 pobede i 1 poraz. Dakle, dolazi nam jedan po podacima koji imamo vrlo, vrlo respektabilan borac koji je na samom početku svoje karijere. Da, izuzetno mlad borac. Igra u slučaju sam pogledao neke njegove meče. Vidjet ćete večeras da momak radi sve. I stand-up, i rvanje, i parter. Izuzetno je opasan i eksplozivan. I mislim da ćemo imati večeras izuzetno dobar meč. Ako se ne varam, radi sa Dušanom iz Ahile i Borilačke akademije. Ovaj, evo sada ćemo čuti najavu protivnika. Da, iz Ahile akademije. Mislim da će biti odličan meč. Dušan Ilić, 17. avgusta 1996. godine, rođen, 1,79m, 5 visina, 3 pobede bez poraza, ali vidimo, zaista ima veoma, veoma težak zadatak. Ponovo izlazi ekipa iz Ahilea. Ahilea, tu je Marko Bojković, tu je Denis Jurakić, tu je Ivan Đorđević, Icko, sjajan tim, sjajna ekipa. Pokazali su da mogu mnogo toga da urade. Videli smo samo u Hrvatskoj, baš u FNC i u Armageddon organizaciji koliko su samo imali uspeha. Oni kao Ahile, i mislim da su tu akademiju proslavili najviše kroz te turnire. Pogotovo Marko Bojković, čini mi se da je velika pažnja na njemu u ovom trenutku, iako je on mlad i tek na početku profi karijere, inače on ima dosta mečeva kao amater, ali skrenuo je pažnju na sebe i jednostavno ljudi jedva čekaju da vide neki njegov sledeći meč. Ali da vidimo, Dušan Ilić, njihov klubski kolega, kako će se postaviti ovom meču protiv, prema ovome što imamo da, od informacija, vrlo, vrlo dobar Moldavac Jan Taburkuanu. Da, videli smo i Đurđeva večeras isto iz Ahile akademije koji je nažalost izgubio. Nadamo se da neće biti slučaj i u ovoj borbi. Obojica su fokusirani kao što vidimo. U plavom uglu dolazi iz Moldavije, Kišinau,
predstavlja klub Barbarossa School Team. Visok 1,85 m, profi skor 4 pobede, 1 poraz, težina 77,5 kg. Ion Taborčanu! Taborčanu, Ion dolazi iz Moldavije, dakle, plavi ugao, a crveni ugao. Dolazi iz Srbije, iz Beograda, predstavlja Ahila i Borilačku akademiju, visok 1,80 m, težak 76,9 kg, profi skor 3 pobede, bez poraza, Dušan Ilić! Gledao sam mečeve Dušana Ilića, njegova taktika vrlo neobična, dosta udaraca u telo, zadaje na neki način kao da voli da boksuje protiv svojih protivnika i to mu je jedna od omiljenih specijalnosti da gađa jetru. E sad vidjet ćemo kako će i da li će tu uspeti da sprovede protiv Taborčanua. Overhand, pa kroše, pa spinning back kick, tri povezana udarca Taborčanu. Sva tri promašio. Pokušaj rušenja. Odbranio je to Moldavac. Okreće sada ka žici. Opet ide napred Dušan Ilić. Pritisak od strane Ilića. Okreće ga ka žici, sada traje borba, ko će da završi leđima na žici, da li Ilić ili Taborčanu. Otvorenom šakom Taborčanu, dosta neobično. U stilu Diaza. Da, u stilu Stockton slepa. Da. Nick i Nate Diaza. Malo su se crpeli oba dvojica prilikom onog agresivnog početka meča. Sada se malo tempo smirio. Dušan pokušava da ga dovede do žice, da bi verovatno opet pokušao to rušenje. Dok njegov protivnik zadaje pojedinačne udarce i pravi neku sitnu, ali štetu, i skuplja i poene prilikom tih udaraca. Udarac koleno, ponovo ide još jedan udarac kolenom Taborčanu, a? Uf, zadaje udarac laktom, mora da vodi računa ovome Dušan Ilić. Ovaj lakat je mogao da bude mnogo opasniji. Za sada je malo sigurniji Moldavac u ovom meču. Što se tiče stand-upa, kao da je svaki put imao to čitanje pre Dušanovog udarca. Ponovo pokušava udarac kolenom, Dušan Ilić i dalje obe ruke traži način. Sada Moldavac. High kick provlači se ispod noge Ilić. Da. Sada pokušava Ilić da se malo nadiše kiseonika, da vrati snagu, da bi opet krenuo napred. I uspeo sada da ga sruši, da li će ga zadržati. Sada da pazi na taj push kick prilikom dole. Moldavac se držao za žicu. Videli smo da ga je sudija opomenuo i uspeva ponovo da ustane. Taktika. Opet šamar, ako si primetio. Primetio sam, da, to je od samog početka otvorenom šakom je par puta napao, ali promašio, sad je udario. Sad, da li ima povređenu šaku ili je to neki vid, ne provociranja, znam, provociranja, možda. Što može da bude. Mada, to je baš retko kod nas. Mislim, na ovim prostorima nisam vidio takve borce. Evo, opet jedan to radi. Opet. Jako sam uvereno deluje Moldavac prilikom bacanja tih udaraca. I dosta, nema šta, on po rezultatima do sada dosta iskusan kao amater, ali vidimo da ti udarci njegovi nisu punom snagom. Da.
jednostavno samo kao da naglašava, kao da na taj način skuplja bodove. Ali s druge strane, verovatno je veoma oprezan zbog napada Dušana Ilića, pa ne želi baš da se zaleće, da postane laka meta za rušenje. Deluje mi da je Dušan dosta istrpljen. I sada primio dva ili tri možda čak udaraca. Ono što mi se ne sviđa kod Dušana je trenutno što mu ruke dosta drže i nisko ruke. Meni iskreno nisam siguran šta se dešava sa kardiom, a oprezan sam zbog Nikole Đurđeva. Da, to i meni prolazi sada kroz glavu da su obojci iz istog kluba i da se isto dešava, evo, kraj prve runde i da tempo pada. Pogledaj, šamari. Ovo je neverovatno, ovo nisam imao prilike da vidim da neko otvorenom šakom ovako napada kao što to radi. Pa nisu to udarci za prekid, to je problem. Evo da ovo koleno, da kažemo da je jače. Ovo udarci su, ne znam šta da kažem, 30% neke snage. Pesnica poluotvorena, nekada otvorena šaka. Baca iz ruku onako, nema tu pravog zamaha. Slažem se. Ali mislim da ima tu dosta igre u tome što je Dušan pokušavao na početku meča visokim tempom i pokušavanjem tim ulazaka i rušenja da se istrošio i da je sada ti udarci koji toliko ne deluju nama jako da njega ipak uzmemaju. Tako je, to da. To mora da se uzme i opet nedostatak kiseonika koji on sigurno sad osjeća. Ne vidimo trenutno, ali ne bi me čudilo da se ovaj meč završi bez obzira što je završena prva runda. Da, sačekat ćemo. Jer ovde, sada ćemo vidjeti nuspo na snimku, poslednje ovo koleno što je dobio je bilo direkt u bradu, koliko mi se čini, da. I tu je bilo u knockdownu. Evo vidite, bukvalno je zadržano strane sudije. Sad vidjet ćemo. Delovalo je da je jako blizu kraja. Plašim se da će ovo biti samo pokušaj preživljavanja, ali možda grešim. Nadam se da grešim, iskreno. Ja takođe volao bi da se desi preokret, ali ovde stvari su krenule loše po Dušana Ilića. Nadam se da postoji rešenje. Sada vidimo da Moldavac ide napred, dobar sprol, dobra kontrola, problemi za Dušana Ilića. Ne brani se u ovom trenutku. Ilić trpi samo udarce. Čak i sudija mu je skrenuo pažnju da mora nešto da radi, da menja poziciju. To je to. Zatvorio se i mislim da je... Da, kraj. Nažalost. Ista situacija. To je slično što se desilo i s Đurđevim. Da. Mislim da je ovde u oba poraza kumulovala ta loša fizička sprema boraca. Sad, šta je tačno u pitanju? Da li posljedice skidanja kilograma ili ti nešto drugo? To je već na njima. Da, to je pitanje kako je taj ciklus rađen za borce, ali ko zna. Uglavnom, Nikola Đurđević čak imao i dobar plan, dobru taktiku. Njega je ono rušenje od Bogdana dovelo, da kažemo, u neku drugu dimenziju borbe, ali opet i u tom segmentu je pokazao da mu fali kardio i kondicija i tako dalje, ali ovde smo videli situaciju gde se Dušan Ilić trošio svo vreme. Ja sam najavio, ja sam gledao njega, on zna da boksuje, što se kaže, zna taj stand-up, opasan je kad pritera protivnike, ima dobre udarce u telo, vrlo nepredvidiv u tom segmentu, on to stvarno ništa nije pokazao. Išao je bukvalno srce, ali tražio je svo vreme jednu stvar, išao je da po svaku cenu sruši Tabarčanua, ali kad to nije uspeo, jednostavno tako se i potrošio i onda videli smo Tabarčanu lagano. To je veliki problem kada se forsira rušenje koje prethodno nije izgrađeno, da li udarcima, da li kretanjem, da li katovanjem, i onda dolazi do toga gde na silu i neizgrađeno pokušava da se sruši svoj protivnik i gde dolazimo u situaciju gde se trošimo možda i 60, 70, 80% više nego što bi se trošili kada je to rušenje izgrađeno. Ovaj momak, treba ga zapamtiti, siguran sam da će Armada da dovede i na sledeći turnir. Privukao je pažnju, jako neobičan stil, neobičan stand-up, otvorene šake, čudno sve to izgleda. Pobedio je, naravno, našeg
Dušana Ilića, ali eto, jedva čekam da vidiš šta će biti sledeći izazov za Tabarčanu. Moje sada! Sudnje Republika Moldova se objedila sa Borbijeskom Renadinova će no English, no Rus. Am translation, jedna strana. Vreau să vă spun pe iubesc și mulțumesc frumos pentru această organizație. O să mai trec mai puternic, mai curajos și mai motivat. Vreau să-i spun mulțumesc fratele meu care mă susține în toate punctele de vedere. Aș vrea să se dohvate microfonul moldavții. Barbaroș Sergiu, care a fost fost antrenor. Vreau să-i mulțumesc foarte mult, Buzugrav Grigore și toată echipa. Barbaroș cu... Što nije slučaj kod boraca s naših prostora, svi su bili kratki i jasni. Da. Pojbjesk, Štorna Republika Moldova. Pozdravlja Barbarossa školu, to je njegov tim. Nadima Kinu, kao što smo rekli, verovatno inspiracija Habib Nurmagomedov. S druge strane, rekao sam za njega, evropski šampion u disciplini rukopašni boj, prvak Moldavije u kombat sambu, prvak Moldavije u ADCC u greplingu pod ADCC organizacijom. Dakle, veoma jedan zanimljiv borac koji nam je pokazao svoju veštinu i siguran sam da ćemo imati prilike da ga gledamo i dalje. Naravno, sva podrška za našeg Dušana Ilića i nadam se da će videti te elemente koji su mu nedostajali u ovom meču, taktičko, fizičke, kako god. Naravno, Ivan Đorđević je tu, iskusan je on kao trener, naći će rešenje za njega, tako da nadam se da ćemo ga u sledećem meču videti u boljem izdanju. Naravno, slažem se, što brži oporavak i nazad u salu, to je jedino rešenje i jedina prava stvar koju može borac da uradi, nažalost, posle poraza. Sedma borba večerašnje prirode, priredbe, co-main event u lightweight kategoriji do 70 kg. U plavom uglu, Miladin Kengaru Kolarski! Miladin Kolarski Kengur, rođen 26. oktobra 1995. godine. Njegov skor je 4 pobede i 3 poraza i dolazi iz dobrog tima Free Fighters Gym. Da, on je upao kao zamena usled otkazivanja Slavoljuba Mitića. Koliko sam upućen, valjda zbog povrede je Mitić morao da otkaže svoj nastup. Ali mislim da je i više nego adekvatna zamena ovaj momak. Slavoljub Mitić, njega dobro poznajemo. Gledali smo ga na mnogim regionalnim turnirima, mnogim turnirima u Srbiji. E sad, on je ispao sa karda, došla je kao zamena ova ideja da se bori Miladin Kengaru Kolarski. Imao sam prilike da ga gledam u Vranju, Gladiator Fighting Championship, organizacija koju vodi moj prijatelj Miloš Kostić. Bio je jedan, da kažemo, zanimljiv, čudan borac nepredvidljivog stila, ali naravno da je veliki favorit ovde Aleksandar Terzić. Slažem se, Terzić se vraća posle isto duže pauze Porenju, pa ćemo vidjeti kako će tok meča da u kom pravcu će da ide ovaj tok meča. U crvenom uglu, Aleksandar Terzić! Aleksandar Terzić, zaista nekad velika nada srpskog MMA-a. On je počeo da trenira, čini mi se, od 2011. godine. Njegov prvi profi meč je bio 2015. godine, kada je pobedio Lukasa Patranaka, pa je onda pobedio Borka Stojanovića, pa Slobodana Vukića. Zaista imao sjajne meče, pobedio i Došenovića, Bejića i Habera i Girjanova. Ima dva poraza u svojoj karijeri, jedan je od Stefana Šuškačevića i to je bilo podeljenom sudijskom odlukom, a jedan je protiv zaista preopasnog borca u Integra FC organizacije Vukara Pašijeva,
heel hookom ga je povedio Bašijev, ali Bašijev je zaista klasa u kombat sambou. Nakon toga bilo je nekoliko otkazivanja mečeva i prethodno i velika pauza. On od 10. novembra 2018. godine do sada nije imao meč na poziv gospodina koga vidite u pozadini. Evo sad upravo Damira Dade Mihajlovića i glavnog organizatora Armada organizacije. On se ponovo vratio u MMA, pokrenuo je akademiju Family Fight Team u Pančevu i on sam kaže da mu je Dado bio inspiracija da se vrati MMA-u, da ga je on potakao i da vidimo sada kako će izgledati njegov nastup. Inače, glavni trener Free Fighter Gyma je Velimir Mladenov, sudija kog smo pomenuli i koji je danas na eventu isto ovaj glavni sudija. U crvenom uglu dolazi iz Pančeva, Srbija predstavlja Family Fight Team, visok 1,74 m, težak 70,2 kg, profi skor, 7 pobjede i 2 poraza. Dami i gospodo, pozdravite Aleksandra Terzića! Publika zaista sjajno reaguje na Aleksandra Terzića i sa velikim iščekivanjem želim da vidim i ovaj meč. Isto. Biće ovo baš zanimljivo. Dakle, ko main event, sve spremno za početak. Miladin Kengoru Kolarski protiv Aleksandra Terzića. Kao da obojica jure nokaut odmah. Trenutno, kao što vidimo, obojica su na sredini borilišta. Zanimljiv sada pokušaj spinning back udarca nogom. Ali je završio na podu, evo sada Terzić je u polugardu. Sada pokušava da prekorači kolenom preko njegovog bicepsa. Da dodam samo da Aleksandar Terzić je imao meč, ali koji nije bio profesionalan, tako da ga nisam naveo za njegove profi mečeve. To je bilo protiv Luke Milidragovića na Armageddon turniru. E, to nisam znao. Da. To je bilo u 2020. godine. Ali taj meč nije bio upisan kao profi. Sada pokuša M3 angla, ali ima Terzić problem ovde da prođe zbog malog prostora između žice. Ali vidjet ćemo. Sada pokušava Terzić napravi tu prostor svojom desnom nogom. Ovde postoji opcija koja nije dobra za Terzića, kao što sad vidimo nije uspeo da ga završi. Sad pitanje je koliko su mu se ruke ukiselile prilikom stiskanja i pokušanja da završi borbu gušenjem. Terzić ima baš dobru kontrolu. Sada stavlja koleno na ruku Kolarskog, krucifiks pozicija za malo da je uspostavi Terziće. Teško je doći u krucifiks ako ste u polu gardu, morao bi da izvuče tu svoju drugu nogu, idemo prođu side control.
jer postoji opcija da ga prevrane na drugu stranu, ali u ovom slučaju to nije moguće zbog žice sa te strane. Evo opet pokušajam triangla. Na trenutak kao da se razmišlja o Kolarski, da. Hoće li da preda ili ne, i to i dalje traje. Mislim da je uspavan. Treba proveriti ruku uspavan. Kolarskog. Da, gotovo. Uspavan. Kraj meča. Uspavan. Uspavao ga je Terzić. Terzić pokazuje zavidno znanje džiu-džice. Kolarski nije mogao da izdrži ovaj pritisak. Videlo se po njegovoj ruci, malo je sudija zakasnio. Koju sekundu zakasnio, trebao je da obrati pažnju. Na trenutak je krenuo Kolarski da tapka, verovatno si predomislio. Da, evo i evo ga trenutak kada je već bio uspavan. A ovdje su noge pale, mislim da je zakasnio sudija tu i možda 2-3 sekunde. Da, srećom sve u redu sa... Da, odmah se vratio kao što vidimo. Da, naravno treba voditi računa. Evo ga, Aleksandar Terzić se vratio na najbolji mogući način. Naravno, vidjet ćemo kakvi su izazovi za njega u budućnosti. Uglavnom, kažem, radilo se zaista nekad o jednom od najperspektivnijih srpskih boraca koji je imao profi pauzu dugo od 2018. novembra nije radio profi meč, a 2020. radio Armageddon ligu, taj meč nije upisan kao profi. U svakom slučaju velika pauza za njega, ali evo vidimo da je u dobroj fizičkoj spremi i da se vratio. Nadam se da ćemo ga gledati i dalje ovde u Armada organizaciji. Veliki problem su te pauze. Ja lično sam isto imao pauzu od borenja 2,5 godine i taj povratnički meč sam bukvalno proživio kao svoj prvi meč. Tako da uvek je taj pritisak dosta veći što se ta pauza pravi duža i samim tim proživljavamo taj meč kao, da kažem, opet taj svoj neki prvi početak. Lepa slika odavde iz hale Jezero, završen je co-main event. I sada i ono što su svi verovatno... Ono što sada svi očekuju i zbog čega sigurno gori mreža na internetu, ali da sačekamo prvo Aleksandra Terzića da da završu reč. Koji gledaju preko live streama i mi uživo i svi ostali koji podržavaju srpske MMA. Napredovao sam zato što treniram sa Damirom Dadom Mihajlovićem koji me uvukao da se ponovo borim, iako nisam planirao. Kada vas takav čovjek pita, sramote da odbijete i da ne uđete u kavez. Tako da, Dado, ti si zaslužan za ovo večeras, a i moj prijatelj Renja Strizovski koji nas je i upoznao. Da nije bilo njega, ja danas ne bi bio ovdje. Eto, hoću da se zahvalim samo svim prijateljima koji su mi pomogli tokom priprema, da se zahvalim moje ženi, u subotu je venčanje, tako da hvala Miladinu što mi nije naštikao. Eto, hvala vam puno. Evo, čuli smo u subotu, Aleksandar Terzić je zakazao venčanje, zahvalio se Damiru Dadu Mihajloviću. Naravno da ga je Dado inspirisao, Dado je ukrstio rukavici sa Hektorom Lombardom i sa Elliot Marshallom i sa Lujkom Račkabovim i sa mnogim velikim borcima. Ni on nikada nije birao protivnike, to je možda sad kad bude vraćao filmu nazad pitanje da li je to bila dobra taktika da se odmah ide na takve šampione kao što je Lombard i tako dalje. Ali jednostavno ta starija generacija MMA boraca nije birala protivnike, išla je ono što se kaže kost na kost, a opet pokazalo se i Vasa je takav, i on je udarao u zid što se kaže u velike šampione, ali ipak MMA je i posao, nije samo sport, nije samo show biznis, mnogi oni koji pametno vode karijeru negde i bolje profitiraju, mada to nije pravilo. Slažem se, tada i nisu imali toliko opcija da to... da kažemo, biraju, ali nije bilo ni organizacija, ni protivnika, toliko u to vreme da odbiješ jedan ili dva meča, pitanje kad bi radio. Aj, to je bilo pitanje časti tada. Da. Totalno drugačije ophođenje je bilo. Glavna, osma forma večeri, duel u velikoj kategoriji do 77 kg, u plavom uglu, Dragoljub Stevanović! Dragoljub Stanojević, prema ovome što ja imam ovde ispred sebe na
listi, inače borac koji dolazi iz Bosne i Hercegovine, znam da je trenirao kickboks, takmičio se i na Kyokushinkai turnirima. Njegov skor je 11 pobjeda i 9 poraza. Rođen je 98. godine, dakle ima 24 godine, visok je 1,73 m. Takođe takmičio se i u disciplini boks, dakle veoma širolik, raznolik, što bi rekli borac, ali u svakom slučaju ono što sam siguran da je on pripremio kao jedinu moguću taktiku, s obzirom da nema ni džiu-džicu, ni rvačku bazu, da proba da ostane na nogama koliko god bude mogao i da napravi jedno od najvećih iznenađenja, a to je da pobedi Vasu Bakočevića. Inače, video sam jučerašnje merenje koje je zaista bilo sjajno organizovano u amfiteatru u Kikindi i po onome što sam ja video po stare-downu, videlo se da Dragoljub Stanović je došao po pobedu. Vidjet ćemo kako bude počeo meč i sve. Mlad momak, pred njim je sad, da kažemo, meč koji može da prelomi svoju karijeru za dalje rasplet. On je svestan toga. Kažem, nije došao da padne, nije došao da bude samo skor u nizu Vase Bakočevića. Ostavit će on ovde srce u oktagonu. Naravno da sve ono što bi trebalo da se zna, zna se da je Vaso Bakočević veliki favorit u ovom meču, da su male šanse Dragoljuba Stanojevića, ali s obzirom da ima veliki motiv, a to je da preokrene svoju karijeru, ako bude pobedio jednog takvog borca kao što je Vaso Bakočević, to je sigurno najveći motiv njemu u ovom trenutku. Tačno. Vidimo da je dosta fokusiran. U crvenom uglu, Vaso Psiho Bakočević! Vaso Psiho Bakočević dolazi iz Risna, Crna Gora. Visok je 1,70 m, 32 godine. Inače, počeo je da trenira fudbal, pa je i zbog fudbala došao u Beograd. Igrao je za Beograd ili OFKA Beograd, nemoj da me držite za reč, zbog jednog incidenta koji je napravio na utakmici. Bio je diskvalifikovan i onda je počeo da trenira MMA tako što je, čini mi se, video Nika Diaza, ako se ne varam, tada na televizoru, i pomislio da je to prava stvar za njega. Našao je klub u tom trenutku, to je bio klub Car Dušan Silni. Prethodno njegovo borilačko iskustvo je bilo kratko, on je trenirao karate kao mlad, kao što sam rekao, posle toga je postao fudbaler i od samog starta ja sam eto imao priliku da budem na njegovom prvom meču. To je bio amaterski meč 2009. godine, Noć Vukova, i već se tad videlo da se radi zaista o jednom neverovatnom borcu, pravom showmanu, nekome ko će privući pažnju publike. To se i desilo. Vrlo brzo je on počeo sa svojim profesionalnim mečima. Bilo je to 2010. godine kada je pobedio Ivana Rodrigeza, pa Miloša Stajića, a onda je naišao na preopasnog Evgenija Matenka, šampiona VFC-a. To je bila, ja moram u njegovom žargonu da govorim, takva tuča da je to nešto nezapamćeno. Na nekoliko mesta je Vasi bila polomljena vilica, ali i Matenko baš se nije dobro proveo. Prelomni meč po meni u njegove karijeri bio ne protiv Pjotra Halmana, tada se lomilo da li će on ići u UFC ili Halman, da, pa je Halman otišao. Uglavnom, borac koji ima preko 60 mečeva u karijeri. Nastavit ćemo posle ove najave još nešto vas. 74,9 kg, profi skor, 11 pobjeda i 9 poraza. Beskrupulozni ratnik sa velikim iskustvom, 20 profesionalnih borbi, Dragoljub Stanojević! U crvenom uglu, rođen u Risnu, živi u Beogradu, visok 1,73 m, težak 77,6 kg, profi skor 40 pobjeda, 22 poraza, jedna nerešena. Najkontroverzniji i najatraktivniji borac na Balkanu, 63 profesionalne borbe, Vaso
Siko Bakočević! Jedan od najvećih Srbina koje ja poznajem, moram da dodam. Vaso Psiho Bakočević, kao što ste čuli, 63 meča u karijeri, neki mečevi mu nisu ni upisani, a borio se protiv stvarno ono što bi rekli Zveri i Koreškova i Zubajre Tuhugova. Zaista imao je neverovatne izazove u svojoj karijeri. I on je jedan od onih boraca koji i Wayne Lova iz UFC, sad sam se setio. Jednostavno, on je i takav čovek, nikad nije odbijao meč, kogod bi ga pozvao i dobro platio, on je bio spreman da ukrsti rukavice sa njim. Takođe, sada je počeo i Bernakl karijeru, dakle, borba golih šaka, ima dve pobede, to mu za sada dobro ide. I počeo je meč. Meč je počeo i da vidimo kako će izgledati. Mora da vodi računa Vasa, rekao sam da je već Stanović i kickbokser i Kyokushin Kai borac. Stand up je njegov. Evo sada rušenje. Side kontrola od strane Bakočevića. Dobro ga je pogodio Stanović na samom početku. To smo i najavili, stand up Stanovića nije za zanemarivanje i za podcenjivanje. Naravno, ovo je već dobra prilika za Bakočevića. Kontroliše dobro u ovom trenutku Stanovića. Na trenutak kao da je razmišljao North-South choke. Da. Evo sada u polu gardu. Sada vidimo i od strane Vase par šamara. Udarci otvorenom šakom, da. Udarac laktom od strane Bakočevića. Uspeo je Stanović da ga vrati sada u gard, ali evo, upravo sad. Pokušava armbar da izvuče. Stanović ne polazi mu to za ruku, sada neki polu butterfly. Da. Kontrola Bakočević je dosta snažna u ovom trenutku, vreme prolazi, Stanović za sada nema neko rešenje, ne pokušava ni da ustane, jednostavno čeka priliku možda da ih sudija razdvoji. Evo sad opet vidimo ono čemu smo pričali, ruka preko lica. Dva udarca u telo, pa onda u glavu. Da li će uspeti, evo uspeo je sada da prođe gard, sada je u side kontroli. Pritisak pod lakticom od strane Bakočevića. Gradi poziciju da bi mogao da uputi udarac laktom. Evo sada koleno stavlja na stomak. Svo vreme sigurno pozicionira Bakočević. Odlično se Stanović brani za sad. Bez obzira što dolazi iz stand-upa, sasvim solidno radi parterne tehnike. Da kažemo da je stand-up Bakočevića sve bolji i bolji, to moramo da pohvalimo. Nokautirao je Hermana Franka, bivšeg UFC borca koji je pobedio Nate Diaza. Pokazuje zaista odličan stand-up tada. A i sad vidimo u ovom bernaklu mečevima da Bakočević je sve bolji u tim bokserskim tehnikama. Ima izuzetno tvrde udarce i, da kažemo, nezgodno ga jako radi. Skoro u svakom meču, malo sad skačemo temu, je pogodio svog protivnika, pa čak i negdje Koreškova je dokačio Janžijeva, dosta njih, pa i Zubajru čini mi se da je dokačio. Svo vreme sada udarci. Sada vidimo težak ground and pound, ono što je bilo Vasino zaštitno oružje kroz čitavu karijeru. Krenuo je sada Bakočević. Još 45 sekundi do kraja
runde. Snažan pritisak Vase Bakočevića, udarci. Stanojević sada je dobio preživljava par teških udaraca, to čistih. Ali kako mi se čini, gledat ćemo drugu rundu. Mada 20 sekundi još ima. Snažni udarci. Bakočević pogađa. Stanović nema nameru, naravno, da odustane. Ovo neka... može da se prekine. Da. Blizu je sudija Velimir Mladenov. Ali evo sada se brani. Prati dobro situaciju koja se dešava. I definitivno se pokazalo tačno ono što sam rekao, da Stanović ovde nije došao da padne i da tapka, da bude... Ovo sada vidimo da je baš uzdrman Stanojević. Jeste, da. Jedva je preživeo ovo, ali kao što si rekao, nije doveden da padne, nije došao ovde da se preda i da izgubi. Ostavlja on srce ovde u kavezu. Dosta je ovo teških udaraca. Ti jako dobro znaš, Nemanja, kako je snažno udara Vaso Bakočević i koliko su njegovi udarci jaki. Dosta ih je ovde dobio Dragoljub Stanović. Evo vidimo, čisti hemer fistovi, pa onda opet snažni udarci. Desetine i desetine udaraca je dobio Stanojević i možda je ovo i najbolja odluka. Jednostavno, nema potrebe više da trpi torturu Dragoljub Stanojević i mislim da je ovo kraj meča. U svakom slučaju, pametno za njega. Apsolutno. To smo videli po njegovom govoru tela, da on ne može više da nastavi. Jednostavno, Bakočević je ipak klasa za njega u MMA-u, ali početak meča je pokazao da svako ima šansu. Naravno. Pa i Dragoljub Stanojević, Vaso Psiho Bakočević dolazi do svoje 41. pobede. I čestitamo mu naravno na tome, čestitamo i njegovom protivniku Dragoljubu Stanoviću što je dao otpor koliko je mogao i umeo. Naravno, Fight Company će slaviti dva borca s ovog karda, to su Ivan Šofran i Vaso Bakočević, su došli do pobede, tako da lepi momenti za ovaj klub iz Beograda. Drago mi je zbog obojice što su upisali pobede. Ono što je najbitnije uz te pobede došlo je to da nemaju nikakvih povreda, tako da mogu nazad u salu da čujemo šta Vaso ima da nam kaže. Pametno, verovatno, nešto. Da vas čujem. Šalili smo se. Publika je na nogama, neverovatno. Cela hala je ustala da pozdravi Vasu Bakočevića. Ovo mi je prvi put u Kikindu, ali ne i zadnji, zapamtite. Dobio sam mnogo poruka podrške iz Kikinde. Želim se zahvalni svima, ali jednostavno, toliko sam popularan, nemam vremena svima da odgovorim. Moja zajebancija me zamalo koštala, ali brada me još nije izdala. Još jedna pobjeda, hvala moj ekipi, hvala organizatorima, hvala cijeloj Kikini, cijeloj regiji. Sljedeći mjesec, sljedeći meč, sam htio reći. To je to. Nemanja, i Vasa je spomenuo da ga je to zezanje moglo skupo da košta. To je ono što smo primijetili oboje, onaj udarac koji je seo na bradu, ali sva sreća ostaje na nogama. Nemanja, kakvi su tvoji utisci s ovog prvog turnira Armada? Više nego zadovoljan, iskreno. Celim fight cardom, svim borbama. Svaka čast Zadi Mihajloviću i svim prijateljima koji su mu pomogli i saradnicima. Svaka čast borcima za performans. Mogu sigurno kažem da svi u publici danas imaju razlog da budu zadovoljni kad odu kući i kad budu sumirali utiske sa ovog eventa. Poštovani gledaoci, gledali smo prvi Armada turnir. U meču večeri pobedio je Vaso Psiho Bakočević Dragoljuba Stanovića. Gledali smo i sjajnih sedam uvodnih mečeva. Armada se predstavila na najbolji mogući način. Ono što je rekao glavni čovek Armade, Damir Mihajlović, to je promocija
regionalnih i domaćih boraca je urađena na najbolji mogući način. Zahvaljujem se mom stručnom konsultantu Nemanji Kobi Nikoliću. Želim mu sve najbolje u nastavku njegove MMA karijere i naravno njegovom klubu Fight Company. Ostanite uz Arena Fight, pratite najbolje borilačke sportove. Arena Fight, više od borbe.